tako, nikom ne zatežem. Ima do ja, odlečit. E, čekaj, čekaj, moram da uhvatim Kaja i ove što komentarišu, lijepo ti. Lako, lako. Hvala se da pišća, puk me. To, to. A nas mi se pišća, sad se ne znam. On gledao šta. Lako ide. Dobra, lipće! Ide uzudu, znači da je dobro. Lako da se vezi. To, brate! Čekaj, dok je izadi, lipo. Dok je izadi. Udara! Lipće! Ne može, ajde idi gore. Lako, bravo, brate! Vidi, 15 kila, reci. Evo, piva ovdje. Pivo, ko će? Izu! Ove! Prvi vamo da vidimo kako je. Ako ne bude fotogenče, moramo repliziti. Slajmo se. Braći, nosim. Izu! Ove, crme, ja vidi! Dojče, vele! Nek crme, ja ovo vidi! Kako peta bi dozvoli? Znači ovo, Amel... Amel stavi na internet. Kako peta bi dozvoli? Čekaj, da imam malo meze, da imam, šta ima tu za meze? Batalj. Ima. Ovo ti je onaj batak. Daj, stavi pijem skobalja ovdje, pa ne moram je uzeti. Čekaj, moramo sad malo nasa. Internacionalni sudija. Ovo nam siromaško mogu. Dajde, jole. Malo vrata Nasa. Digni pivo Naso, živjeli. Kajo, nazdravite Nasu, bo, halo. Kajo, nazdravite Nasu, bo. Živio, brate moj. Jasno je Naso. E, kad smo mi pucali golubove sa veštačkom, ono, puškom. Veštačkom. Evo, sitni kameru i jebo, teo nas, ne vidim. Poreći da mi je Jesku. Poreći nas, evo, što si lukao za njega, evo. Ne, nije te zaboravio, ne budu. Ja, sad moja, kad ona bude za njega. Ja, uđi, da. Dođi, uđi. Da te ja goriš. Uđa, par ribuga ti jede. Bravo. Nas, iti si nas oposto oko tovarni. A reći, mi može ispred jedno 400 baj. Gdje je prodao za volove. Sad, nešto ti je taj jahan da spašao. Je li vam dosta snimanja ovoga? Jahan da spašao. Ričo, idemo dalje. Tako je. Jer to ide za inostranstvo. A ovo je Medović, ja. Vidio ovi nekog ljudi. Vidi Meko Adlović, Buha i kompanija. Bravo. Ovo je da ne moram da ih povoli. Ovo je nije u putu. Nema prijelja. 4 skobalja. O, bravo! Nije, zakačio, sad je zakačio. Evo ste 4 komada, ko se ne može da gambura, ne može da gambura, ne može ništa ne vidjeti. Ej, Esko, svi si dva. Ne može svi su ovo. Esko, čisti dva komada, hajde. Da čisti se. Evo, te mi gore. Esko, ne pošalj. A jedno, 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 jedno. Da, ja, dva. Jonas, odobne se. Odobne se do uranju 4 komada. Čuli ti ovo. Sprekirao, Brusi. Ne, da. Jel dosta snimanja ovo?
Nije mogu mi ovo. More bre. Četiri komada. Ajde, uzmi ovdje. Naso će. Naso! Doskurić je bez eskola. Od Petkovija uzmi četiri komada i nosi gore kod Rusku. Nemoj eskola. Nemoj eskola. Doskurić je on dvije, je pova. Da će mu on. Nego sad nek ne nosi, nek prži, pova. Ne, dvije, podaj ti. Ajde ti, Naso, uzmi četiri komada, ponesi gore. Uzmi četiri očistine. Kod Petka, ajde. Da će Espo dvije. Ajde, ono, da trzne, kad bude gotovo, neko će otići. Esko, jasre breba. Gdje možu se nas polica nas. Goma, goma, treba. To si običala. Ne moraš politi teraz, znaš. Evo. Dalje mora najmanje. Mora, pa najmanje. Nemo one velike, nemo one velike. Bo, nemo one velike. Srednje, ne moraš ispeče, bovati. Sada je to nas, idem, evo. Dajde, kaj je tu kesu, ono dolje plavu. Dajde, evo li tu kesu. Ljava. Unutar, ta. I cijepan. Ima urana kesa, idi. Eno i gori ima, jesu ova lan, i cijepan. Ele, još jednu jastre vreba koku. Jastre vreba koku. A ja tu bi mala, zvoju me tuho, to ti je običala. Nasu! A gdje se nada, ako ga pute ne pluva se naši niju! I joj zamahuje! Hajde Nasu! Čekao, kod Betka je jedan klasik, onaj crveni.